Evo ga, evo ga, ajmo Svetozare, Svetozar, Svetozar, nemoj to da diraš, nemoj to da mi radiš, nemoj to da mi radiš sad Svetozare, pa nisi spreman, spreman si, ti si zver, ti si najjači, nemoj da me ostavljaš na cedilo, čuti, čuti, se ja potrošio 2 mjeseca svog života da od tebe napravim tigra da bi me sad ti izdao, idemo, diži ruke gore! Ceo moj ugled, ugled trenera, ugled cijele zgrade u tvojim rukama! Nemoj da mi odustaješ sad! Ja potrošio 2 mjeseca života, jedan da bi od tebe napravio tigra! Ideš da se boriš, da pobiriš Mickovića! Da preuzmeš, da preuzmeš zgradu! Ovo nije njegova zgrada, ovo je naša zgrada! Ja ćemo da stavi opklade! Kladio se! Ajmo! Radi, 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 radi! Udi, radi, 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 to je bro! Šta radiš se, da me ubiješ, jesi ti normalan? Tu ruce, tu vrata, pa da! Pa gdje se otvara ovo? Ne mogu, ne vidi ništa, gledajma! Ajde, držite ja, ajde, ajde! Čekaj, ne vidi ništa, gdje si! Ti se ti gledaj! Ne gledaj! Pazi je! A šta radiš, bro? Gde si Ćirilo, crni Ćirilo? A, da, da, da. Hvala na pitanju. Jeste. Dobro sam volje, iznimno sam dobro volje, ne znam kako ti kažem. Izgleda da sam poznao ženu svojih snova. Ma šta, ženu svojih snova, ženu svog života. I da, Ćirilo, pitat ću da se uda za mene. Hvala ti, ne, ne, hvala, znam, znam, jednostavno, ne, ne, ne mogu ni ja sam da verujem, nekako mi sve, sve mi je neko lepše, atmosfera života je nekako intenzivnija, jednostavno, sve, čak si ti nekako lepši, ako to moguće, ali jeste, nekako sve nekako lepše i miriše, sve intenzivnije, nekako uživom u životu. Da, to je zato što ste zaljubljeni. Jel to zaljubljenost radi? Da, zaljubljenost to radi. Znate, kad je čovjek zaljubljen, onda je srećan, mozak luči endorfin, on deluje na naše telo tako prosto, srce ubrzano kuca, onda pluća, tek mi krećemo da dišemo ubrzo, mnogo mnogo jako, brzo, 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 jako, brzo, jako, brzo, jako, ali zbog čega je to? Zato što onda u sve naša pluća ne mogu da isprate rad srca koji mnogo pumpa krv i onda smo možda krećemo da se gušimo, ali ne, to nije to, to je ljubav nama čini da naše telo tako da deluje prosto, eto, a ljubav je čudo i meni se dešavalo da, da jeste, eto, nekad padnem u nesvest tako, ali dobro, sada više ne, sad sam već iskusan, ali eto, ljubav čini čudo. Prijetno. Gospodine Petroviću, šta vam se tu desilo? Ne, ništa. Baš ništa. Komarac. Pa koliki komarac? Ne znam. Gazivoda ga je ubio. Čime? Evo i ja sad gledam čime. Ne znam gde je, maj. Evo je, vidi je. Ja znam da je imam čovječe, bre. Zlujem. Nego vidiš, sam ostavio... Ćuti! Evo ga. Ja čuješ? Evo ga još jedan. Bliži, love! Če, ne, neće, stani, Tozu, pa neću motikom, bre, rekao sam ti, čovječ. Ej, bre, ja si detiljas, bre. Pa vidi koliko sam lopat uzao, to velika površina. Ne bi ni osjetio, čovječ. U, ne moram ni da te pipnem, mogu vakuum, samo da napravim onako... Pa vidiš? Uvučim. Videla kako ima laku ruku, rekla sam ti da je proveren. Evo, da te ništa nije bolelo? A boli! E sad boli, pušta, razumeš, pušta anestezija, pa boli, ali proći će, veruj mi. Pa već mi nedostaje. Jo, Ljubinka, tek je izvađeno, moraš da daš sebi vremena, se navikneš da ga više nema, razumeš? Da, nije smjelo to sebi da dozvolim. Je li sve u redu? Jeste. Ništa nije u redu! Kako sam mogla to da dozvolim, stvarno? Ljubinka, to je moralo da ide napolje. Znači, moralo je da se izvadi, ne znam šta dramiš sad. Pusti, daj sebi vremena, nemoj sebe da kažnjavaš. Kako da mislim na vreme? E, isto sam ja to prošla, isto sam prošla, nije mi bilo lako prvi put, nije. Vesna!
I ti si? Jesam, i to više komada. Prvi put kad je izvađeno, bilo mi je teško. Onda sve manje. Ali zna Neša? A ne zna da vam poznam, ne zna da me vidi ovako. Evo je, pa moraš jednom da mu kažeš. Ne, takve stvari ne smeju da se kriju, Tina. Čak i ona to misli. Ja sam Sveti odmah rekla. Sveto, nema ga više. Pomirimo se sa tim. I on je rekao, Vesna, ja sam tebe voleo i sa tim volim te i bez toga. To je prava ljubav. Da, Vesna, bravo, Vesna. Baš mi je dobro što tako lepo otvoreno govorite o tim stvarima. I svaka ti čast, ja sam mislila si konzerva, ali sad sam promenila malo mišljenje o tebi. Pa, pretpostavljam da si ti isto lako prolazila kroz to da si sve povadila i zamenila, jel da? Ja povadila? Da. Bože me sačuvaj, ne, ja se štitim. Štitim se. Kako se štitim? Šta kako se štitim? Kako? Šta kao vi ne znate, pa kondomi, tablete, spirala, sve što treba. Ima kondomi za zube? Ali ima kondomi za zube. A vi pričate o zubima? Pa da. Ljubinka prvi put izvadila zub. I to dvojku, pa vi. Da, moram da samo... Ti lakše kad vidiš kako žive bez mozga, a ti bez jednog zuba, pa to ništa, ljubim. Da vidim, ajde. Majke, misli, da samo okreći drugu stranu kad se smeš, ajde smej se kao... Ništa se ne vidi, stvarno. Ogo ako. Tako. I sad uđi i kaže nešto čao, ajde. Ajde, ajde. Čekaj, nemoj da ideš, budi sa mnom, ajde. Jao, Bože, Saro, mene čekaš, a? Ne, da se pođeš, šta hoćeš, ajde, kaži. Slušaj, slučajno sam poručio dve pice, pa sam mislio ono da podelimo zajedno, da pojedemo i onda posle toga napravimo haos u tvoj sobi. Razumeš, a? Slažiš? Saro, ko je? Dođi. Šta je bio ovo muškarac, bre? Vidio, ovo je čuh isti ja. Pa ne, vidim. Ovo je isti ja. Vidio isti ja. Nema, pa šta imamo, šta ja nemam? Pa ne znam za tebe, on je neumor. Što ja sam neumoran, ja kad pojedem ono kvatro stađoni fungi, brate, ja mogu ceo hal, ja u spavaću sobi, pazi, je to olimpijada. Bukvalno olimpijada, znači. Saro, čekamo te, ajde. Stižem, samo da se otarazimo ovog kretena. Šta ti je ovo, dva muškarca? Blizanci. Da, imaju 22 godine. Luka, hvala ti na ponudi, ali Viletina se zaprstave. Blizanci, a? Ja sam devici. Ne, nikakve šanse, to je potpuno super. Ej, Kazivoda, gde si ti, šta je? Šta se dešava? A? Gde si? Svetozar, Tozar. Toze, da. Šta je bilo? Bio sam na kursu preživljavanja na prvoj liniji fronta. Samo sam ja. Samo sam ja. Samo sam ja. Preživeo, ja? Oteran. Oteran? Kao preterao sam s opremom. Zamislim. Pa šta ti je to? Pa to je onaj moj prsluk čuveni. Moj. Sam ja, moj patent, ja sam ga sašio sam dole u šupi u dvorištu, razumiješ? Znaš, pešadijsko oružanje ne može ti u razviru ništa. Čak je ovaj malo viši i lakši kalibar. Može to duva da te puni, razumiješ, da te pomera, ali da te probuši ne može, ako samo ti možeš da... Da. To, razumiješ. A vidi ovo, pogledaj. Šta je ovo, čovječ, šta ti... Magnet, brate, ploča, 7 kila ima. Moj patent, to sam smislio za specijalce, da kad su na terenu, da može helikopter da ih samo pokupi u niskom letu. Fup. I on prođe pored tebe, ti honk, podignete ko grožđe, odveze gde treba, istrese, uradi šta treba, ona iz natrag potupa, natrag i vrati. Evo, to svaku kuću treba da ima jedan tako. Jesi vidio? Jel bi imali za mene, za XXL, da? Pa ima i za vozila, ima. Ima sve, sve ima. Ima za tank. I šta? I oterali te? Oterali, burazir, razumeš, izgleda. Da ne smemo da budemo jači od Amerikanaca. Jesi vidio? Dokle to došlo, Inače. Ništa, krenu pošto da uplatim. Ajde, dobro.
Da, vidimo se. Pozaj mi. A, što za poštu? Ne treba mi za poštu. U pošti možda bude nekad poreka. Tozo! E, čoveč! Tozo! Magne, Tozo! E, Tozo! Ej! Yes! Ej ti pre... E, sve to zare. E, Tozo! Vežba šunjanje, jeli? Daj ruku, daj ruku, daj ruku. Šta ruku? Daj ruku, ne dam ruku. Ne dam ruku, ti si specijalac, pa ćeš da mi ruku zaključeš. Nije bre, magnet, daj ruku, da povuci me da ne mogu da... Imaš ti te tvoje fore da se izvučiš, ne. Ajde, možda preživiš, vidi ga. Vidi ga, nemoj se srede bre. Legendo. Tozo, čekaj, stani, vidi ga, pa ne, magnet se slepio, ne može da... E, bre, čo. Zaboravio sam infostan, samo daj! Šta? Ne znam, ne znam. Kad će bre više? Kad će bre više? Ne znam, ne znam. Ajde, pita, pita Karadža. Mama, pomreš sam ovde od gladi. Nije bitno da li će da poslužiš vanilice ovako ili onako. Bitno je, sine, bitno je. Kad neko kuva, pa je u tom procesu, deo tog procesa jeste svakako i aranžiranje hrane da bude lepa i na oko, kao i kada pojedeš. Gospođo Petrović, ja mislim da ste vi to stvarno lepo aranžirali. Ja sam perfekcionista, stvarno mislim da ste ovo... Možemo sad da ih jedemo, molim. Teta Vesna, inako ćemo to pojesti. Kada je bitno kako vi to rasporedite? Ajmo tišina. Ajmo sva tišina, stvarno ne mogu da se koncentrišem ovde na oblik. Evo, složeno je, može posluženje. Dobre! Stop! Čekaj, gde ćeš preko reda? Samo da kažem. Komšinice, ja se izvinjavam, prvo mislim, razmak između svake druge vanilice je za 1,2 mm veći od prethodnog. Pritom, vi ste složili ovo oblika kvadrata. Poslužavnik je oblika elipsoide. Tako mislim da je bolje da vi presložite to da bi vanilice pratile oblik poslužavnika. Mislim da bi mnogo lepše izgledalo, zar ne? Sad ću ja ovo da prepakujem. Šut! Nemoj! Pusti ga! Pusti ga! Nije vredno toga! Nije vredno toga! Nemoj! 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 Pusti ga! Nemoj! Nemoj! Sata sedim u kolima, čekam te dok završim. Pa da, baš si ti to, tebi je baš super, a ti što braniš te idiote, ne mogu da verujem. Što branim idiote, nisu idioti, ljudi rade svoj posao, bre. Koji posao rade, bre? Svoj, bre. Tebi je normalno da mi zaustavi jednu damu kao što sam ja i da zovu policiju? Ne, nije mi normalno, ali pošto je dama u svojoj torbici imala dve majice koje imaju zujelice na sebi, onda mi možda i jeste normalno. Čekajte, ljudi, šta je bilo, šta se desilo? Evo, objasnim. Šta se desilo, šta... Objasnim, vi momci za obezbeđenje su mislili da sam lopov, eto šta se desilo. Ti lopov, šta? Lopov, lopov. Pa šta je u torbi imala dve majice, bre? Pa ja ne znam odakle te majice u mojoj torbi, šta je s tobom, čoveče Boži? Svašta. Ne znam kako se to tu našlo. Da, bez veze. Ma dobro, važno se sve dobro završilo, nemoj se nervirati. Šta se, bre, dobro završilo? Izblamirali su me tamo pred celom prodavnicom, izgubila sam želju za šopingom, ne znam da ću ikad više moći, kupila sam samo jednu haljinu. Ne mogu, moram da budem sama, ne mogu više. A ja? A? Ova ideja se građa. Jedna. Samo moraš još da radiš, znaš. Ja kad sam bio s Veslom, ja sam im toliko stvari natrpao da su joj zadržali u policijskoj stanici celu noć. Zamisli da vam. Da, sad ću ti pričam. Ja celu noć bio sam, gledao televiziju i naručio pizzu. To je genijalno. Ono, uživaj. Ja si ubacio u konstradnju. Pa svašta nešto, i dule mi su zadržali. Doktore,
Tako se loše osjećam. Šta vam je? Pa ko to zna? Jednostavno, mnogo mi je vruće, imam neku temperaturu i nije mi dobro ceo dan. Ništa, idemo kod mene u ordinaciju. Nemam snage, doktore, do vaše ordinacije možemo kod mene. To je mnogo prijatno. Doktore! Doktore, pipnite me. Kuca mi srce jako. Da, čekaj, ovako mi je lakše. Evo, nešto se dešava. Doktore, neću umreti. Doktore, staje mi srce, molim. Pipnite nešto, nije uredno. Doktore, evo, pipnite. Čekaj, što je s vama? Vi ste izgleda prepili malo. Nisam se prepila. Ma doktore! Čekaj, opustite se tu da se ne onesvestite, naslonite. Ne znam ni gde je srce. Čekajte. Ovde ili ovde. Samo znam da mi nije dobro. Da. Užas. Mislim da imam rešenje. Da, vas dve izgleda uhvatio isti virus. Sad ću da vam dam ovo. Ovo je jedna alternativna, ali vrlo uspešna metoda. Da. Ovo, znači 12, 4. Evo ka. Ovo je za vas, evo ga, ovo je za vas, evo izvolite, prijatan dan želim, svako dobro, čujemo se, sve najbolje. Tu sam, zovite šta god da treba. Šta ti napisao? Šta piše, bre? Kaže, posetite internet stranicu za upoznavanje i meni. Za starije. Džubre jedno. Dobro što se ti buniš, vidi, šta ja treba da kažem? Šta si htjela da kažeš? Dobro ti najde se. Roso u podne kad te dovatim. Ali me uvo naće drugog doktora. Ju, Bože me svaču. Gde si, Veki? Ju, Saro, to si ti. A ja? Ja mislila manijak, što izgledaš tako ko Rocky Bilboa hodaš. Kako misliš to? Pa vidi na šta liče, šta ti je to? A, ma ne, na nekom sam čišćen, razumiješ, to radim svake 4 godine pa onda. Što svake 4 godine? Pa kad je svetsko prvenstvo, razumiješ? Ne razumem, kakve veze ima svetsko prvenstvo sa čišćenjem? Pa tada su svi muškarci spred TV-a, razumiješ, nema nikog u gradu. U stvari, to je neka seksualna detoksikacija. Nešto ko post. Pa da, eto, ti si tokom cijele godine na postu, a ja to radim svake 4 godine. Kad će se pričestiš? Pa. Kad ih zgubi naši. Logično. Pa, pa šta, ni ne kupaš se, ni ništa? Ne, samo mi te zbogla. Čovječe, šta je ovo da ovako ne... A? Ajde, možeš. A dobro, mogu vidjeti što ti je. Čekaj. Sam normalno. Stani, juuu. Šta je bilo, bre? Kako smo se ovako napili? Ošte mi to nije ja. Pa smo od ovog alkohola. Misli da je od alkohola? Misli smo malo popili. Možda je od alkohola. Ček, ne mrdi se. Ja moram sad da uđem unutra, a Vesna ne to radiš. Znam. Ali ja dobro izgledam, ja sam dobar. Ti se držiš, brate. Ti se držim. Evo, slušaj, ja ću, kada sam slušao profesionalci, ja ću da vam ti savjeti. Dobro. Znači, mora da paziš prvo, mora da paziš na zadah. Na zadah? Duni. Čekaj, to ću se osjeti. Išao sam. E, imaš ja. Dobra te, ovo je razumiješ. Aj, samo više toga, daj. Daj, to. Fuj! Tako, odvratno je. Peče od... sad, pazi, i sad drugo, što poš normalno, brat. Normalno. Što poš normalno, brat, evo, normalno. I čim uđeš dominantno, odmah ideš po tušu odmah. Po tušu odmah i... Stušiš i to će te otrezati. Kao uđeš normalno, kao i... I onda kad te otrezuje osu. Da, i onda si kao na vezi. Ej, hvala ti, majstre. Ej, vidimo se. Ćao, brate. Ćao. Ljubim te, brate. Skroz me u po... Ne, osti me ude. U ja, u ja. A, vidimo se, majstore, legenda. Ljubi brat, ba. Nisam!
Bože, Luka, dokle više? Dokle više? Ja stvarno ne mogu više ovo da podesim. Brate, u 9 si došao u kimonu. U 10 si bio, ne budemo gledaš tako, ne budemo gledaš tako. U 10 si bio kauboj. U 11 si bio kao vatrogasac, prskaš ovde. Šta si sad? Na šta ličiš ti? Na šta ličiš ovde? Misliš da si kao neka žena. Daj bre, dečko bre, idi obri brkove te bre. Pogledaj tu periku, tu raspalu periku bre. Pravi si tranđa, eto to. Ma nisi ni tranđa bre, raspad si, ti si raspad bre. Samo sjaši i pusti me na miru. Na miru! Au, izvinjavam se, nisam znao da imaš goste. Luk! Sad ću da... Srdrčno vas pozivam na žurku iznenađenja za Nikolu. Mog Nikola, jovi se mama Nikola. Ja, kako mi je drago da smo se upoznali. Pa nemojte da idete! Ne, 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 jako ste lepi! Ne, mnogo ste... Ja ću biti snajka! Ola Luka! Možeš ga pomaziti slobodno sad, pošto si sinko. Maš! Sarice, sa... Što nema smisla za humor, nevjerovatno. Dobro. Predračun za čišćenje zgrada od jedne firme, ja sam to naravno odbio. A htio sam da vidite samo koje su to cene za čišćenje zgrade. Prosto da znate, da imate uvid neki koliko to košta da se cela zgrada očisti. Čekaj, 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 pa šta su oni projektovali čišćenje ordinacije? Čekaj, pa ovo je nenormalno, pa ovo je cela moja plata. To je ordinacija, mislim, to je dovoljna plata, tolika vam je plata. To je bruto, mislim, kad dođu... Jedno, znate, to je ordinacija. Pojete, to su prosto cene. Pa, Petrović, ordinaciju dam na priču. Da? Pa, Petrović, evo, ja sam cijela zgradu očistio, sve sam usisao, oprao sam prozore, sve sam prebrisao ovom mokrom krpom i ovom džogerom, evo, stvarno sve je čisto, više ne znam šta bi trebalo. A gelenderi? Šta je gelender? Rukohvati pored stepeništa, tu ljudi pipaju, ostavljaju bakterije. Dečko, ti isto dok hvataš do gelendera pa ćeš posle da se razboliš. Čisti gelendere, ne imaju bolest. Gelendere, sad ću da ih, evo, sad ću. Da. Samo se pitam, da li je moguće da vi koristite ovog jadnog mladića i njegove fobije za ovako? Ne, ne, pa vam ja ličim na takvu čoveku, ne, ne. Ja ga gledam onako kao sina svog, naš komšija, pa imam dete kući, ne bi nikad tako nešto radio. Nego prosto, šta da vam kažem, dečko je fobičan, takav je. On jeste takav. Pa onda rekao, ajde da spojimo lepo i korisno. Lepo razmišljate. Da. Eto, mislim... Čini, koliko to bude na kraju, znači, svojeg? E sad... Pa lepa cifra, mislim. Doktore, vama je jasno da je ovde svuda... Kontaminirano. I oko nas, mislim, to sam teo da... Pa naravno imaju... Samo se nudi za... Ne znam. Ne znam, prosto ne. Bori se, sine! Sad ćemo njega da izdilujemo po blokovima. Da, pa jeste, ima tu i drugi zgrada posle okolo da se... Pa kad se čuje još dečko vreme. Pričamo nešto, da. Ajde! Dođi da nešto da... Jer, pa jeste, posle ima i onaj drugi... Posle parka. Ona Novogradnja tamo. Novogradnja, tu može to da radi. Puno. To je odlično, odlično posao. Da, jako dobro, on je... Nikakve slade. Ti imaš vremena, imaš. Dao si sve ispred. Dao si sve. Ej, dole. Iha, kako si sladak. Mua. O, srculence! Dulence, srculence. Dulence, srculence. Dušane! Si normalan, bre! Prevreznjaku, malina, vlaki te pantalone da te ne bi tužila, mami! Sram te bilo! Bože, gospode! Nisam ja, Caro! Caro, prosti, nisam ja! Nisam ja, Luka mi... Život nije fair! Gde si, komšo? Kako je? Bravo. Spremaš se, ideš na kampovanje, a? Nemam, idem na kampovanje, nego imam problem.
uvek nešto zaboravim. Znaš, se mora se skoncentrišem da ništa ne zaboravim. Da, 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 da. Šta da mi je... Da! Šator! Šator, malo pa neće šator biti. Evo ga. To je sad to, sve se ponovno. Voda! Voda, treba vodu da ponesem, razumiješ? Evo ti voda. Ne, nije to voda. Kako nije voda? Ne, ne, nije to voda, mislim, nije voda za piće uopšte. Nego? To je voda za sreću, znaš. Mislim, to je voda iz Ždrelo banje, znaš, nije za piće. Znaš, ja sam pre 11 godina bio u Ždrelo banji i zahvatio tu vodu. I kupali su se oni penzioneri, iznojili tamo ovo, ono, i ja zahvatim i 11 godina i čuvam. To mi kao neka moja voda za sreću, znaš. Treba mi prava voda, znaš. Da, šta ti je? Sigurno dobro? Okej, smrti. A kaži mi, ovaj, ti ideš na... Na kampu! Cek, izvini. Hoćeš malo vode za sreću? Spavaš na moj mački, bre, vraćaj mi. Daj mi mačku, daj mi mačku. O, vidiš stvarno. Mi, dođi, ljuba. Da. Dođi, mačo, mala, dođi kod tvoje sari. Brš, idiote. Dođi, ljuba. Sarice, juj, što je slatka, vidi je. Mala maca. Ej, brate, gde si ti, traži te cijelu dan, jeste normalno? Luka, da li ti znaš da igraš ovaj hip-hop? Aj, bre, mrzim hip-hop, bre, ništa gore nema, ajmo, bre. Nije dobro, idemo do doktora. Šta ti doktora ne vodi? To je žurima, ne može. Ej, idemo kod doktora. Šta ti je?